Uf, tako me nešto uvatilo. A šta možeš da mi objasniš? Ne izdrž. Kom smisli? A ne, pretjela sam se. Da. A? Pretjela sam se generalno, brate, toko mi je... Sad te kad nemaš, kad nemam problem i kad nemam ništa svoje, nešto... Pa posveti se tome da malo sebe... Jedino trening što me sad razumeš, eto, malo vraća. Ja na čim osetim malo da se ne... To mi pre nije bilo tako. Pre kad uđem u svađu pono, ja znaš da osetim da mi je loše. Pa dobro, i trebaš da se čuvaš. Brate, osetim puls, mi skače. Pa vidjela si ti prečoče, ti si ono veče ti plava usta, brojani. A kad pogledaš ništa, zamisli da si ušla u... U svađu, u srčanu svađu. To je prebilo tako. A šta te brine? Šta te brine? Ne, samo tako, meni generalno, pričam smo gledano, meni je februar i mart dva najteža ovde meseca. A, dobro, mislila sam da si se pteretila. Ne, to sam završila. Pričala s tobom s Mikicu, pričala sam i sa njim. Maš, malo ja to gledam drugačije, pa malo, znaš, ja malo sam sve lično shvatam, pa malo paranoja, pa onda me malo grize i savest, jer znaš da nisi. A na kojoj ste sad relaciji? Ko? Ti i on. Zvezam. Top, nego smo, ono smo, ispričala sam uvezano za to, da, znaš, da se ogradim i to. Što smo pričali ono veče. Kaže, razumem sve, kapiram te, nemoj da misliš, ne želim. I razumem i tvoje stanje i to. Rekao, znaš, ipak sam ja tu isto iz grada i sve, znaš. Sve super prihvatio, sve lepo smo pričali, pa smo Mikica i ja pričali s njim, sve najnormalnije. Znaš, posle me zvao, prošetali, pokazao mi stvari. I ono, posle, kažem ti, sam pričala sa njim i rekla sam mu baš za taj štokholmski, pa za infantilnost, ne znam, da je teško mi da izgovorim, da prelomim. I on isto, i on kaže, pa mi onda on objašnjavao kako to, kaže, kako sam ušla u tu kolotečinu, razumeš? Kako sam uvek imala nemir, ono, i uvek mi je taj problem bio primaran. A onda tek sad shvatam, razumeš, težinu i sve to, i da je to kao... Normalno i to kao da ima te, samo da nemam napada i to, ja kažem, nemam, ja čim ostavim da mi je loše, ja pričam s nekim, znaš, odmah to, i to malo se potreseš i to, tako da, eto, dobro, malo me muči, znaš, malo sa ovom malom, ne znam šta da radim, pa... Koja? Pa nije? Neće srce, brate. Pa nemoj da ideš protiv srce. Kapira, zato što je neko dobar prema meni i što mi je zgodna i... Pa ti svako ko je dobar prema tebi, ti je dobro prema njemu. Baš onako previš. Znaš, i onda ne ulazi mi se u neku vezu zbog toga. Znaš, ono pa da te vodi. Zato što ćeš je povrediti, a ispršćeš skot. Naravno. Po meni, to je moje mišljenje, ti ćeš naravno raditi što želiš. Ne, nego moram da kontrolišem taj nagon. Razumeš, moram da kažem ne. Koliko god ne bude. Pa vidi, to je već stvar tvoje zrelosti. Moram. Razumeš? Jer ono dođe, ono što uče mi se, tačno zna, znaš ono, ja kao neću, a već sam u glavi i u krevetu. Pa zato što razmišljaš onim dole. Da. Ali moram to da iskontroliš. Tako da planiram posle hotela, sad neću ništa da je pričam i u nedelju ću da je pozovem da prošetamo i nekako da je kažem... Ne nekako, nego je kažeš direktno. Direktno, ali da nema potrebe da bude depresivna, ljuta i da se ne druži sa mnom. Nego treba da normalno komunicira ko do sada sa mnom. Ali kažeš i u kombinaciji isto. A ona to prihvata, ali ne može, ona, veruj mi da se ona nada, ona kaže prihvata mi sve, ali se ona nada vezi. Svaki se nada kad je druga strana jača. I ti bi se nadala da se tebi neko sviđa, a taj neko... Uvek sam bila ta koja se nadala. A zato ti je to dovoljno. Ali mislim da je najbolje onda da se prekine to, da se čak i ne bude u kombinaciji. Razumeš? Pa ovde je to nemoguće. Nemoguće. Vjerujem, jer si 24 časa jer pažnja je ovo. I onda ti ona prije... Ali opet vidi, meni pažnja uopšte ne treba. O tome ti pričam koja je razlika kad si ostvaran i kad nisi. Da. Baš tako. Jer ovde te malo te pažnje i to te... Rastopiš se i to i jako to... Zašto će ti ta pažnja? Meni ne, ja sam samo sebi dovoljna. Ma gde si ti sama sada? Vjerujem mi da jesam. Ovde da, napolju ne. Kako da, kad ti prije pažnja, sad ti ko zvezda nije, bo ti isti ste to očekom. Ne, prije mi pažnja ovde u smislu... Brendo, ne baci mi upaljač. E, nema. Čak gdje idem da upolim te. Ajde. E, dobro. Rodni, daj mi upaljač, brate. U materinu. Šta je?
Šta ima, Ančka? Šta radiš? Kako si mi reci? Nikako, ali trudim se da sam dobro. Dobro, bit će dobro. Bićem. Šta ti sjediš to? Sa matorom. U smislu, gledaj, ja tu pažnju imam i od Mikice, i od Zvezdana, i od Žane. Znaš ti kako je Žana brižna prema meni? Ja to tu volim to tako. Ali ne treba mi pažnja u smislu devojke koja sad, znaš, sad će to... Kapiraš što ću ti kažem? Ta pažnja mi je normalna i ja sam neko ko je pažnja. Hitno, pitaj li hitno? Kapiraš? Pa ja tebe kapiram, samo što... Ne vezuje mi se, brate, polupana sam, brate. Ti, trebaš da pronalaziš... Dobro. Ali to ovde ne možeš, možeš u spoljnom svetu. Fali mi, Ana. Veruj mi, fali mi da pročitam novine. Da pronalaziš neka ispunjenja kroz druge stvari. Da čitam knjigu, da neke slušam muziku, normalne stvari mi fali. Nisi ti tip da te ostvari, da te ispuni čitanje knjige i slušanje muzike. Matora ne ser. Veruj mi da mi to fali. Ma trenutno. Pa fali mi to. Fali ti trenutno. To je kao kad si bolestan pa ili se napiješ i otruš i kao je neću više nikad da se napiješ. Držite kratko. Ima logike. Pa ima. Dobro poređenje si dala. U koliko puta. Kao gadi mi se puj. Da. Ali mi hoću da ti kažem te neke životne rutine mi je normalne, ono basic life. Dobro, jebi ga, dugo si ovde. Pa pre mi nije to falilo, znaš? Onda ti je došlo do prezasićenja. Onda mi je isto tako, znaš, ja sam inače razvijačica filmova, od jedne reči mogu da ti razvijem ceo film, više nego Hitchcock, gore horor u glavi. Triler ideš u... Tako je, znači ono, psihotriler. Sad mi je trenutno psihotriler u glavi, da sam 7. dala da mi Tamara, najbolja drugarica, uzme, pošto mi šalje tu hranu, treba je odbično 2-3 dana, sad je već prošlo, sad je 10 dana je prošlo, sada tripujem, ako nije u Španiji ili negde preko, šta je, pa ovo, pa ja idem u dubiozu, pa da nisam ovo, pa nisam. Veruj mi da ja imam, koliko je ona meni kritičar i to, zovem Crvena stolica, ko lični moj psihijatar, da ja već imam strah od nje nego od svojih roditelja. Kako je ona surova, sad ja razmišljam, sad ja tripujem, sad razumeš? Da li je dobro, da li je? Ti misliš da si možda na neki način ovde iskorišćena? Kako misliš? Sa nečije strane. Ma ne mislim. A ako je tako, to će se pokazati. Znam na šta misliš. Pa dobro, samo te pitam. Mislim da sam u toj situaciji trebala samo da budem mudrija kao što sada... Mogu za neke stvari, tako sam i trebala tada, a ne da mislim na ličnu korist. Ali da ti ja nisam objasnila te stvari, ti bi bio star. Da, da. I ne da gledam ličnu korist u vidu pljeskavice, piva i ostalih stvari. Kapiraš? Kapiram, ja sam. U toj situaciji sam bila izuzetno sebična i samoživa. Jes. I nepromišljena. Jes. I nisi razmišljala o tuđim osjećanjima. I ali ne samo to, ajde to. Nego napraviš sebi problem bez problema i zato... Razumeš što ću ti kažem? A generalno se u ovoj sezoni baš čuvam tih nekih stvari, razumeš i to. A uvek me nakači i uvek, znaš, ono... Najgore je kad si bilo gde, ono... Ali ti sama sebe staviš? Sama sebe, niko drugi, sama sebe. Ja to znam. Ja ti kažem to što sam rekla malo pre kad sam ono sa Anitom. Ja sam mislila da je ovde, mislim, generalno da je srčanost vrlina. Ali ovde je to mana ozbiljna. Kako mi je? Ozbiljna mana. Beži je, bre. Znaš ti, bre, ja ti kažem, da mi nije bilo prošle godine da sam uhvatila Dunju za ruku, ušla u Ada Mall, kao idemo ja i ona same. Kad je mene uhvatio taj, nisam znala šta je to. Nikad mi se nije desilo, 10 godina sam u realitiju. Prvi put prošle godine. Šta ti se dogodilo? Krenuli ljudi to za slikanje, za ovo, za ono, ona se uznemirila i meni krene da nemam vazduh, krene mi neka, ne mogu ti opišem, kao neki strah, strah, strah me uhvatio i ovako, i idemo i mora tetka da ide, da, mora tetka da ide i mora tetka da ide, nikad mi se nije desilo i ona plače, ona vrišti još. Ja to imam 10 godina.
I onda mi je ta moja drugarica, me razumeš, onda mi je rekla i slušaj šta mi se desilo. Sedim s njom u kafiću, uzimam kašić. To ti se ištica mira dešao. Slušaj, uzimam, pijemo espresso. Ti se tresla? Ne, kao da mi drži neko ruku. I ovako ne mogu, i gledaj ovo. I uradim ovo. I ovako normalno. Kaže meni ova drugarica, kaže su ti normalna, bre, devojko, pa ti ne znaš kom si ti stadim. Ona je završila kurs za to i ona sve to voli tako kod tite, tako sve. I kaže ona meni, Jovana, kaže, moraš. Zamislim ovu fazu, ustanem iz kreveta. Imala sam nenormalne napade panike, do te mere da nisam mogla da funkcioniš, mama me vozila na posao. Ti kad dobiješ napad panike, tebi mozak situaciju u kojoj ti se prvi put desio napad uvek prepozna. I na tom mestu, ta mesta izbegavaš. Nijevate, nisam znala. Da, ja nisam smjela da idem na mesta gde su mi bili napade panike. A prvi najjači napad panike sam imala, išla sam kod sestre u firmu njenu i ja imam ono kad ogladim da mi padne šećer pa da osjećam. To ti je osjećaj kao kad ti pada šećera, gladan si, onako polu treskavica. Znaš onako? Da, i ono i kao miris, ukus metala u ustima. Ne, nisam to imala. Ja u autu trebam da skrenem ka fontani. Dobro. Mator. To je od semafora do semafora možda 500 metara. Meni kreće, znači noga mi na kvačilu i na gas. Ujeva teža. Ovako. A zbog čega se to dešava? Bum, i ovako, i odavde, sve. Celo telo. Kao da si mi uključila na struju. Znaš koju? Ovako, ovako. I sama mi se ovako zamanta i krene da me vuče. Gotovo. Mislila sam, to je ravno da misliš da ćeš da umreš. Da. A čuka... Što me ne pita? I ja, umjesto da stanem, ja pod punim gasom od panike na autobusku stanicu. Da su bili dvoje ljudi. I oni se sklone, ja izađem, imala sam neku body košulju i raskopčam se cijela i vičem, umirem, pomozite mi! Toliko jako bilo. Desetku sam imala napad. I obore me dole, i vodu, i šećer, i da dođem sebi. I tu odmah je Ristić bio dom zdravlja, ja pozovem mog bivšeg muža, pošto sam ja s njim super. I on po mene tamo, ja kažem, pao mi je šećer i ja ne kapiram šta je. Ja reku, umirem gotovo, šećer, okej, pritis, sve. I on mi žena kaže da krenem, da idem kod psihijatra, da imam napade panike. A šta se dešava? To ti je čista hemija. Tebi se u velikoj količini stresa luči negativni adrenalin. To je taj takozvani neroadrenalin. Ne znam za to. Više to živa. Koji... sve ti se to i kortizon i to, sve negativno se luči. I u akumuliranom tolikom stresu, kada ti si, na primjer, bila u realitiju i izašla si iz ovog stresa i otišla da se opustiš sa Dunjom. Da. U stanju totalnog mirovanja ti se dešava napad panike. Tebi napad neće da se desi u realitiju. Možda. Zato što je telo pumpa to. Da. Taj adrenalin. Razumeš? A onda se snižava serotonin, hormon sreće, sve ti to opada, jer se ovo luči. Znači, zato ja idem u ovo, ono, to, zato što tražim vjerovatno u tome... Ne, ali ovo je ne, to tebi, na primjer, olakšava. Pa to ti pričam. Da, ali, na primjer, da uzmeš da nisi u priči tog, nego da si u strejtu, tebi, u stvari, klatno krene ovako da se ljulja. Caka, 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 i onda je organ... I kad napad... A? Dođi? Sinoć Zvezdana. Šta je bila? A mislim, sinoć Zvezdan to da je ovo mi je. Dođi? Dođi vama, bar. Evo, mi treba da idem s tom. Samo da joj objasnim napad panike. Što sam htjela ti kažem? Klatno. Mozak. Kada ti telo ovo radi, tebi mozak, koliko je pametan, šalje signal preko tela da je tačka pucanja. I napad panike ti zapravo objašnjava da trebaš da ukočiš.
Zezda. To sam ti sad laički objasnila. Da, vrlo prosto. I na najmanjem okidaču, pa ti si išla u Ada Mall sa Dunjom ništa, i uznemirilo te je samo slikanje. Da, kao, izvini, može slika, može ovo, može ona, bio, ona se tu i ja. To je bio tvoj okidač da ti krene sve što je u tebi. I posle toga mi se desilo to s kafom i onda mi drugarica rekla, a slušaj, šta sam još htjela ti kažem. A recimo, to mi se recimo dešava mnogo više na polju. Naravno, ovde kad se... ovdje imaš sigurnost, ovo ti je komfort zona. Ti čim izađeš iz zone komfora, će ti se desiti to. Ti ovdje imaš sigurnost. Da. A ti napolju si nesigurna. Tačno, tako se i osjećam napolju. Pa naravno, zato se i vraćaš ovdje. Da. A kada se leče napadi panike, ide se iz zone komfora. To ti je prva stvar. Ljudi, na primjer, koji ne smiju da pređu most. Meri im se napad panike. Kad prilaze mostu su na dvojici, kad su na mostu su puca. I onda on pređe most, prešao je zonu komfora i tamo doživi kidanje od napada. Idem s tobom. Ajde, sad ću maturati, pa ću da joj objasnim. Završi ja samo sa njom. Sapiraš? Joj, to je koliko zanimljivo, što nisam bio svesna. Znači, a kako sad ja, na primjer, to... Naprimjer, kako to sad da... Ajde, sad ću da ti objasnim šta ti je cijela poenta. Ideš ovako, strah od napada.